Kako radi junački, dobro. Da. Mi se sećam, pomalo. Stari. Evo nije loš. Da. Dok sam živa i mogu da dođem ovdje da vidim moje drugove, mojih sinova i posjetim ovaj spomen park, ja sam prezadovoljna. Tuga se ne može opisati i rečima iskazati. Srđan je sa jedincom išao u izvidnicu i naletio je na nagaznu minu koju su Šiptari postavili 31. aprila, a 4. je podlegao ranama. Boban je 10 dana kasnije, 14. aprila, od NATO bombi kod Volujka, kod Đakovice. Goran je 13 mjeseci kasnije od tuge za braćom umro u krevetu od srca. Srđan i Boban su blizanci, oni su bili oficiri vojske Jugoslavije. Srđan je bio artiljerija, a Boban je bio vojna policija. A Goran je bio carinik, on je posle rata, a muž je u SUP-u radio. Isto je bio i on na Košarama i posle Bobanove pogibije on je otišao direktno na Košare, umjesto sina. Otišao je da pogine, međutim nije poginuo. Kasnije umro. Sada nemam nikoga, sinovi nisu bili oženjeni, muž je umro pre 6 godina, tako da sam ja sama. Što kaže, sad se možda malo i počelo vraćati i poštovati ove naše žrtve. Prvi dan kad sam stigao u Peć, ušli smo u restoran da ručamo, ja i moj najbolji drug Vičentijević. Nerazdvojni smo inače bili svo to vreme. Neki od vojnika starijih je dobacio da smo gušteri i pitao nas odakle smo, ja sam rekao iz Kosovske Mitrovice, on me nazvao Šiptarom. I mi smo se tu pobili, to je dežurni kasarne morao da prijavi, stiglo je do komandanta, morao sam na raport. Kad sam otišao na raport, njemu je bilo sve to simpatično što sam ja to tako odreagovao, što sam skočio, što sam se pobio. I rekao je kako njemu trebaju takvi momci srčani i zadržao me za obezbeđenje, a Vičentijević je uzeo za vozače. Onda 99. već kreće bombardovanje, mi smo se izmestili iz kasarne, odredili smo jedno komandno mesto u selu Junik, u jednoj kući smo bili. Četvrtak na petak veliki, ja sam spavao u toj komandi, inače sam se prvi budio u 5 ujutru i zadatak mi je bio da pokupim sve izveštaje dežurnih oficira, onda tek budim komandanta i ostale oficire. Tog
dana me je probudila grmljavina. Ušao sam u sobu kod komandanta, ja mislim da nije bilo potrebe ništa da mu kažem, dovoljno je bio da me vidi. Meni, Vičentijeviću i jednom kapetanu je dao zadatak da odemo do karaule da vidimo šta se dešava. Za nekih 10-15 minuta smo stigli tamo i tad je kao po nekoj komandi sa svih strana je krenulo da se puca po nama. Ušli smo u karaulu, ona je bila onako sva otvorena zgrada. Na izlazu sa zadnjeg dela karaule primetimo da sa strane ima neki mitraljez. Tu su bila 2 vojnika i potpukovnik ili pukovnik Trajković. Ja sam onako čučno kod tih vrata, držao onako pušku, ne vidim nikog, čujem da pucaju po meni. I gledam ovako dole u zemlju i vidim kako me snajperista cilja i gađa me onako pored noge, kao da neće da me pogodi. Tačno se igrao sa mnom. Prvo pored jedne noge, onako metak opali, pa pored druge. Treći metak mi prođe onako pored glavi i tačno setim onu toplotu koliko mi je blizu prošlo. Pogledam prema bunkeru i tad vidim kako ta snajperska vatra prebacuje dejstvo na pukovnika Trajkovića, ranjava ga tu. Oni svi beže iz tog bunkera, ulazimo u karaulu. Tu sam uspeo da nađem neku prvu pomoć da ga previjem. Dao sam Vičentijeviću uput kako da izađe, kako da se izvučemo iz te situacije jer smo bili u okruženju. I on je sa pukovnikom Trajkovićem taj jedan deo iza karaule koji ima kao neko igralište. Oni su uspeli tu da se izvuku dok sam im ja držao ostupnicu. Na kraju sam se i ja izvukao i bukvalno smo čuli kako se spuštaju niz to brdo, čuje se lišće kako njih parjeno 50-100 kreće na nas. Međutim, kad smo se spuštali dole, ne iđemo na pinc koji je pre nas krenuo, to je bio major Šljivančanin tada, sa svojim vozačem. Vozač je ubijen, upali su u zasedu, major je bio ranjen. Posle 2-3 minuta smo mi naišli. Kad smo stigli do Batoše, tu je već bilo dosta naše vojske, komandant koji je već spremio artiljeriju, već su krenuli da granatiraju. Rasporedio čete, poslao ih na položaj, tada tih dana još prvih 2-3 dana otprilike nismo ni znali gde su oni, gde smo mi, dok se ta linija nije konsolidovala. Do samog napada na karaulu 9. aprila, 10. aprila, da su graničari tamo maltene ta 2 dana, 9. i 10. aprila, se muški, da kažem, borili protiv 2000 terorista, znači 110 vojnika protiv 2000 terorista je bilo. Bitka na Košarama je sigurno će ispisati stranice nove istorije, jer je zaista bila bitka koje mogu da se porede i bitke iz Prvog svjetskog rata, gde je bilo, znači, bukvalno front prsa u prsa, linija je bila na nekih 50 metara. Tuda su u stvari vodile borbe, nije samo na Košarama, naravno. Najkrvavije borbe su vođene na Košarama, ali svud na čitavi granici sa Albanijom su vođene žestoke borbe od početka bombardovanja i pre bombardovanja, znači još 1998. godine su na Kosmetu vođene borbe na granici sa Albanijom i tuda što narod uopšte, na primjer, nije znao. Evo ja sam lično, kad sam izašao iz vojne škole 1998. godine kao vodnik, tad sam prvi put čuo da se na Košarama desila pogibija, to je bilo 30. septembra kada je u zasedu upala jedna grupa graničara, tad je poginulo 4 vojnika i ranjeni su tu par njih i tad sam ja čuo prvi put za Košare. Prvo morali smo da se čuvamo od NATO avijacije, morali smo da se čuvamo i od njihove artiljerije iz Albanije. Tu je bilo, koliko znate, znači plaćenika i albanske vojske i šiptarskih terorista. Bilo je svakako. Bilo je crnaca. Bilo je dosta onih Arapa, oni sa bradama. Mudžahedina. Oni su istrčavali, seća se baš, na vunevim čarapama. Da. Znači čovjek koji je drogiran, koji
To ne može da se opiše. Da, naravno se sećam tog lika, znači koji je išao na nas, znači bukvalno žive da nas uhvati. Sa bradom od pola metra, vunene čarape, sa riđom bradom. Strah. Adrenalin? Adrenalin. Mislim, ne znam, jedan kao presečete i kao da si idem pa šta je tu. Ja se plašim samo sebe i samo Boga, nikog više. Polaziš od sebe, ako sam sebi misliš dobro, misliš i drugom, ako sam sebi misliš loše. Sam dolazak na prvu liniju fronta, sam doček je bio užasan. Tu noć, kad su nas zvali gde smo bili na drugom položaju na Maja glavi, javili su nam da je naša jedinica doživjela velike gubitke i da moramo da idemo da menjamo njih na položaj. Taj dan smo prepešačili nekih 18 km kako bi iz druge strane došli na Raša Košares. Stigli smo na nekih 2 km do prve linije. Uveče pred mrak. Uveče pred mrak, da, rekli su nam da se odmorimo tu. Da ćemo ujutru. Da ćemo ujutru da idemo da zaposednemo položaj po danu, pošto je noć jako hladna i bio je veliki sneg i sve ostalo, da je mnogo teško da se i ode do gore. Taman kad smo legli da se tu malo odmorimo u blatu. Najloni su bili preko nas, znači kiša je padala. Rekli su odmorite se malo, ugrejte se i krećemo na sutra ujutru zorom, krećemo gore da zaposednemo položaj. Nismo se odmorili ni sat vremena, posle sat vremena došli su, kažu... Pretpostavljeni. Pretpostavljeni je rekao da mora da se spremimo, da odmah krenemo. Ne može noć da protekne dobro gore i moramo pod hitno da idemo na prvu liniju. U desnom krilu smo bili raspoređeni, naše odljenje, nas jedno 10-ak iza jedne stene. Seća se ujutru, kad je svanulo, niko nije bio zelen. Svi smo bili od krvi, svi smo bili crveni. I osjećaj, sada mi se kose ježe na glavu, mnogo je, ne znam, pakao šta da kažem. Krunoslav Ivanković je bio sa leve moje strane, imao je zaklon, jedna velika bukva, tu je bio vodnik Stef, pored njega. Ispred mene je bio Branislav Negić, imao je zaklon nekih 1,5 m, bukva bila je otkinuta na pola. Nedžmedin je bio sa moje desne, poludesne strane, sa leve strane je bio dobrovoljac Danilo Vojvodić, koji je nažalost i prvi među našim drugarima i poginuo. Branislav Negić je krenuo da prenosi rub 12, ali je uhvatio čistinu. I prvi metak koji je ga pogodio je u levu potkolnicu, koji je prvi put ranjen. Uzeo sam moju pušku i Negića i onda počeo sam da ga izvlačim u cik-cak. Za to vreme dok sam ja sakrivao municiju u dranje, Branislav se izvlačio sam naviše, gdje sam ga ja stigao tu i pitao kako je. On je rekao da je pogođen još jednom u levu butinu. Rekao sam mu izdrži još malo, evo još nekih 10-ak metara i bit će okej. Nastavio sam da ga izvlačim, gdje se čuo jak tresak, jak pucanj. Branislav se stegao i rekao mi je Šure, gotov sam. Nakon toga Krunoslav Ivanković je prišao i rekao idemo. Rekao Negić je gotov. Kaže ostavi ga, za mrtvu se glavu, ne gubi život. Ja sam rekao ne, ja sam zbog njega došao ovde i ja njega izvlačim. Začuo se jak pucanj i dalje i onda je kapetan pogođen. Samo je rekao jao majko, jao deco moje. Onda smo ja i vodnik Stef izvukli Krunoslava Ivankovića. Posle je već bilo kasno da se vratim za Branislava Negića, koji je bio ostao dole na 30 metara od nas, jer su posle šiptarski teroristi pustili kerove na nas. Pucalo se na sve strane, granate padale, više nismo znali ko nas bije.
2 metra snega, teško da se prebaci od drveta do drveta. Kad su shvatili koliko nas je u suštini, mi smo poslati neki 60 vojnika, 61 vojnik, pošto albanska granica je bila otvorena, pretpostavlja se da je bilo preko 2000 ljudi. Komunicirali smo noću, pričamo, dovikujemo se sa njima, pričamo, pozivali smo se na kafu. Mi smo do 8. razreda bili u istom odeljenju i školske i ratne muke smo delili. On je došao, to mu je bilo prvo vatreno iskustvo, došao je kod mene u bunker, mi smo bili na položaju na Gurt 0. Utišao sam malo muziku i rekao sam, pazi, granata, skočio sam na njega, poklopio sam ga, granate su u igrom slučaju baš blizu pale. Granatu koju čuješ, što nije ništa strašno, ali ono što ne čuje, ona pogađa. Tako da, ja sam tog dana ranjen, sve druge granate sam čuo, ali tu nisam čuo. Pala je 2 metra od mene, tako da... Izvlačili smo ranjene, tada smo izvukli Tibora Cernu, lično sam ga ja nosio. Taj dan je on poginuo i još 4 momka je bilo pored njega. Bukvalno dobrovoljce. Tibora je pogodio snajpera, a njih je minobacač. Nismo izlazili iz rova. Na tom desnom krilu, tu Rasa Košarac, prvih nedelju dana, ako možete da verujete, da smo nuždu vršili u kesu i bacali. Nismo smeli glavu da vidimo. Taj snajper nam je baš dugo, dok nisu otkrili taj snajper je radio. Svaki dan ima svoju priču. Od tih bi izdvojio jednu priču koja se desila na Gurt 0. Prišao je stariji vodnik, Stari Vuk, tako smo ga zvali na Motorolu, meni i pokojnom Tešoviću, i rekao je, kaže, idete sa mnom da vidimo šta je gore. Sa ovima, kaže, niti se javljaju, niti odgovaraju, niti ništa. Mi smo krenuli, međutim nismo išli istom trasom kojom vršimo smenu. Išli smo drugom, pitali smo ga što idemo. Kaže, sve mi je ovo sumnjivo. Pojavilo se kuće. To je divljina, brisan prostor. Lisicu nismo vidjeli, a ne kuće. Njemu je odmah bilo sumnjivo, on je zalego prvi. I rekao je nama da zalegnu. Odjednom je kuće počelo da leje. Pojavili su šiptari, počela je vatra, pucali smo mi, nas trojice je bilo tu. Išli smo metar po metar, oni su se povlačili, stari vodnik Vuk je tražio pomoć. Tu je trajala bitka, koliko je već trajala, polako, metar po metar, polako, mic po mic. Ostali smo bez municije. Kaže, stari Vuk, kaže, vratite se dole po pojačanje, ja samo stajem ovde. Viš da nemamo municije. Sam ga pitao koliko imaš metkova, to smo bili na razdaljini nekih, a jedan od drugog po 10-ak metara. Kaže, koliko imate vi? Ja sam rekao, pa manje od 10. Vi ste super, kaže, ja nemam ni 3. Stari vodnik. Gde on sam hteo da ostane, da drži položaj dok mi ne dozovemo pojačanje. Mi nismo hteli da postupimo tako, da ga ostavimo samog, nikako to nije dolazilo u odbrize. Ja sam se podigao malko, koliko sam mogao, glavu je kao, vidim rap. Pokojni Tešović kaže, lažeš me? Ja kažem, sigurno, gde je? Sam uzeo jedan kamenčić i bacio sam kamenčić u pravcu rapa. Kaže, ja imam ovih 5-6 metka, ja ću da opalim, ti skoči da uzmeš taj rap. Sam skočio tamo, on je jedinačno pucao, uzeo sam rap, već je posle bila druga priča, svi smo imali pune okvire. Počeli i naše minobacači, mi nismo znali da li su naši minobacači ili su njihovi, ko nas granatira, to je Stenovic, mnogo, ko je bio gore, zna šta je Gurt 0. Mine su padali na 10-ak metara od nas, samo nas je zemlja pokrivala, ali to je nama bilo i olakšavajuće. I kad su počeli minobacači da rade svoj posao, šiptari su se povlačili, smo imali koliko toliko
da kažem, i municije. Pucali smo, što kažu, ono, koliko je potrebno samo da vide da smo tu. Da bi oni počeli da se povlače. Kad smo mi ušli u naše te zaklone, da su bili to naši, dok nisu oni napustili naši rezervisti, mi smo nalazili njihove američke, one, hrane, džemove, sve. Pravili smo bunker, Raška je baš otišao, kaže idem do malo zelenog granja da pokrenemo bunker i to. Kako je odseko granu i zove dole, kaže ajde dođite. Dođemo dole na 20 metara, 30 odatle u potoku, stacionar na prvoj liniji. Tada sam i razuverio, znači, neke ljude koji su tvrdili, koji nam nisu čak ni verovali da je mnogo u njihovoj vojsci bilo plaćenika i stranaca. Tog dana, baš kad sam ih otkrio, vratio sam se i nikome nisam čak hteo ni da, od nikoga nisam ni tražio odobrenje za tu akciju, čak ni komandantu nismo javili, sami smo se našli u mom rovu, nas 6 je bilo. Tada je bio moj isto ratni drug Darko Milošević sa mnom u rovu, bio je Gliga, Ivan Ranković, Ostojić i Spalević iz Berana. Napravili smo plan, naš 6. Kupili sve 84-ke tu sa prve linije. Kupili smo 84-ke, svi smo imali pozolju, svi smo se baš onako dogovorili, rasporedili i bukvalno smo im prišli na 20 metara. Opšti haos smo im napravili dole, pametnju opštu, uopšte se nisu nadali ni jedne sekunde da će iko prići sa strane. Znači, vodili smo tu borbu s njima nekih 45 minuta do sat vremena. Sred bela dana. Pa našli smo sigurno jedno 10-ak džakova sa lekovima, na svakom je bio crveni trugao. Čak i neki od njihovih komandanata rekao da su tog dana doživeli možda najviše žrtava su tog dana imali. Najveće gubitke su tog dana 5. maja imali oni na Košarama. Ja sam svakako ponosan na tu akciju. Sve to bih hteo da pomenem da je taj zaslužan isto i Tešović Vukoman koji je poginuo 11. maja meni na rukama kad su nas poklopili posle zabranjenim kasetnim bombama. Pored mene je poginuo i Kjenić Milan. Ja sam tu ostao invalid. Nisam mogao na noge da ustanem, ali sam ih rukama podizao. To su samo čula creva. Ja i dan danas živim u toj Kosovskoj Mitrovici. Meni su Albanci komšije i sve. Sam branio svoje. I sutra bi opet to radio. Isto. Kad smo stigli do Bateše, nama su javili da je naša jedinica poklopljena bila sa tom kasetnom bombom. Odmah je komandant naredio da se vratimo nazad. Za nama je krenuo i kamion jer nam je javljeno bilo da ima dosta ranjenih. Kad smo stigli gore, to je bio prvi put da sam se ja ukočio i da nisam znao šta da radim. Kome da pomognem, jer sam vidio grupu od 30 mladića koji su jedan drugog držali, krvavi, iskidani su bili skroz. Išao sam ka toj šumici, to je onako jedan proplanak, onako ima, kad sam stigao na vrhu, to je inače bila borova zelena šuma pod snegom. Ja kad sam stigao posle te kasetne bombe, to je bilo onako iščupano drveće, bukvalno iskidano. Sve je bilo crno, krvavo, delovi tela na sve strane. Druga iz rovo izlači mrtvog, kako može da mi bude? Do tog sekunda je bio sa mnom i pričao. Ja sam, recimo, ranjen 10. na 11. maj 1999. kad su nas zasuli kasetnim bombama. 4 meseca sam bio nepokretan, 8 operacija, učio sam ponovo da hodam. Oporavak, dugo je to trajalo sve i zato i gledam, ponekad se tako povučem i sklonim, prosto da
teško mi je da se vraćam na sve to. Na nas su počeli da dejstvuju sigom ili našom crnom strelom sa velike udaljenosti. Uspeli smo nas nekoliko da se sklonimo, on je ostao u jednoj pukotini između stena na zemlji, ostala mu je ruka na polju, oni su sve vreme gađali tu njegovu ruku. Čekali smo mrak da ga izvučemo, hvala Bogu preživeo je i verovatno da je to ostavilo posljedice. Mnogi momci se nisu vratili, mnogi drugovi, prijatelji, koji bi možda sutra mi bili kućni prijatelji. Ja sam imao tu sreću ili ne znam nija šta, Božija volja da se vrati, živ, zdrav. Ne, nisam bio ranjavan. Moj pokojni otac je došao kao dobrovoljac i bili smo zajedno. Jedan od dana koji mi je onako baš ostao urezan, to je taj kontranapad koji smo imali kad smo jurili prema našoj karauli da je ponovo povratimo. Tad smo i tank izbacili na kotu 501 uz ogromne napore inženjerije koja je pod svakodnevnim bombardovanjem uspela da tih nekih 3-4 km puta koje nam je hvalilo da tank prođe, oni su to za nekih 10-ak dana uspeli da raskrče. Prosto moral među vojskom je bio tako visok da su svi bili željni da krenemo u napad, da vratimo karaulu. Takva ekipa bila, kažem vam. Znači, to su toliko srodne duše bile, jednom reču. Kao da nas je Bog spojio. Znači, to je ono što kažu hemija neka, eto tako. Znači, da to sad spajaju toliki broj ljudi na jednom mestu, da ratuje i to, nema šanse da spoje takvi ljudi. To se tako pogodilo. Bio sam u stacionaru. Došao je jedan oficir, nebitno koji, isprozivao me kako sam ja žena, kako ja ovo, kako ja ne smem da idem na položaj. Ja sam se iznervirao i krenuo sam na položaj, ali pošto sam imao tu povredu na nozi, nisam mogao da idem. Đorđe, prijatelj, me je iznuo na leđima do gore. Na pola brda sam seo, počeo sam da plačem, vodnik Solunac je došao do mene, pitao me šta je problem. Ja sam rekao da me ubiju, tu des, na pola brda, nisam mogao dalje. Kad je došao Đola da me iznese, pitao je šta je problem, ja sam rekao dalje ne mogu da idem, ubi me. Kaže on, ja nisam ubio Šiptara da ubijem tebe, spala jesi lud, kaže, ja to ne mogu, kaže, nego da ćeš da te nosim. Ako možeš da me nosiš, nosim. Dečko me iznuo, s pola brda me iznuo do gore, do Košara. Svi smo bili tu, znači uglavnom 77-78 godište, svi smo bili vršnjaci. Da. I stvarno je bila ekipa, ja ne znam da li takva ekipa može da se sastavi. Kad se kreće negde hitno i to, nema dogovora, nema ničega, svako zna ko šta radi i to je to, jedan uigran tim. Dante je imao jednu onako uzrečicu, kad god bi bilo nešto teško, on bi se okrenuo ka meni i kaže Anto, naše muke niko ne zna, a i da ih zna isto bi nam bilo. A ovo što planiramo da radimo, treba će nam sva moguća pomoć, pa idemo lepo u Dečane da se molimo. Tad smo otišli u manastir. Inače smo često odlazili kad god bi imali vremena, oni su tad držali liturgiju za nas, molili su se za nas. Svaki put kad bi otišao oni bi nama davali ili neke čarape, pletene, kape, šaleve, to je inače vojsci trebalo. Ja samo znam da gospodin Đurković nije bio, da možda još neko od nas ne bi bio sad ovde među nama. Znači, jednom čovek stvarno. Povukli smo se, što nam je najteže i dan danas nam je teško što bi se povukli. Sam komandant kad je došao da nam kaže, on nije znao kako da nam to saopšti. Prvo je krenuo, mi smo ga pitali, gospodine komandante, ko nas menja ako mi idemo odavde? Kaže, povlačenje, idemo svi. Vi ste ti koji se poslednji povlačite sa Kosova.
najteže mi je to što nas ne smatraju za ništa, znači nema nas nigde u državi. To mi je najteže, ali dobro, šta se radi. San koji svaku noć sanjam, to je šuma, sove, magla, zvuk sova i dan danas kad čujem ja se naježim. Neki vojnici su ostali dan danas da leže po Juničkim i po drugim kosovskim planinama. Boli me nepravda prema tim poginulim. Ne zbog mene, ne zbog naših, moje braće, svih, prema poginulima. To me mnogo boli. Nažalost, nemam ništa lepo da kažem što smo dobili za uzvrat od otadžbine. To mi nije jasno uopšte. Znači nije mi jasno da li mi nešto prećutkujemo, da li mi se pravimo ludi ili mislimo da to treba tako da ostane. Mene to zanima. Zanima da neko izađe jednostavno kaže šta ste vi ratni veterani, vi ste bakera ili nebitno, bilo šta, da ne kažu mi smo građani, ako smo građani drugog reda u redu, da znam šta sam. Zašto sam se borio da budem građanin drugog reda? Tek su nam sada dali malo nekog prostora da se opet napiše, zapiše, da sutra naša deca znaju šta je tamo zaista bilo. Ne tražimo mi ništa mnogo, tražimo poštovanje. Ne treba da nam neko zazira, da se okreće glavu. Kaže, ovaj je bio na ratištu, ovaj je bio na Kosovu, pa sad okreću glavu. Ne znam kakva se atmosfera tu stvorila u narodu. Vrlo čudno, vrlo žalostno. Jednostavno ko krpa, obrišeš, iskoristiš i baciš. I više ne trebaš. Da naši borci nemaju zdravstvene osiguranja, neke tako minimalne stvari koje su formalne, da im se pokaže respekt na bilo koji način. Porodice palih boraca isto su zanemarene. Ništa do tad nisu preduzimali dok sami mi nismo počeli da se borimo za neka prava. Znači imao sam problem tih zdravstvene vrste, cijelo telo mi je bilo takvo. Međutim, valjda to psihičko stanje vremenom se stabilizuje i onda to krene da se povlači. Ja koristim od, što se kaže, 2000. godine do dan danas imam silne terapije koje moram da koristim da bi to stanje u stvari mogao da kontrolišem. Imamo isto taj post-traumatski stresni poremećaj. Svi ga imamo. I da se malo povede računa o tim borcima sa psihičke strane, da mnogi su izvršili samoubistva. Niko te ljude nije niti gledao, niti posmatrao kako oni žive, da li mogu da žive, da li mogu da se nose sa tim posledicama, tim posttraumatskog stresnog poremećaja. Uglavnom, 90% ljudi imaju ratni sindrom. Nama je trebao najmanje par godina socijalizacija. Mi smo bili mlada, tako reći, deca, 18, 19, 20 godina. Ušli smo u sve to, izašli smo u tom stanju u kakvom smo izašli. Da se vidi sa tim ljudima, da li mogu da se nose sa tim svojim problemima, da bilo šta od svega toga dođe do onih lekara, psihologa, psihijatara ili ne znam ja šta već da procene, da li ti ljudi mogu da žive sa tim i da se pomogne tim ljudima. Ratni sindrom znači da vam se javljaju slike rata, posle rata, znači dešavaju se da vam se javlja sve to što ste videli, da imate muku, jednostavno imate muku sa samim sobom, imate muku, znači imate problem. To je bolest, to je psihička bolest. Jer evo, ja sam baš u Kruševcu ovde 21 dan ležao tu. Ležao sam na psihijatriji u Nišu 11 dana. Znači, i imam dokumentaciju neku, na primjer, da bi mogo nešto da ostvarim, ali opštine pokušavam, jer zna, evo, Živkovića su skinuli, dali su mu neku penzicu malu i posle 6-7 godina oduzeli su mu sve. Znači, sad je već sposoban, znači više nije ranjen, više sve to, znači šta da tražite od takve države. Ja bih dodao da ti borci nemaju prilike da se obrate i da kažu javnosti i uopšte bilo kome o problemu koji ih muči posle svega toga. Mnogi nisu sposobni ni da pričaju, mnogi žive veoma teško, mnogi su bolesni. Osjećamo se usamljeno u smislu okoline. Mi sami znamo šta smo
prošli, šta je bilo, znamo šta je sad. Slažem se sa mojim ratnim drugarima da su potpuno zaboravljeni od ove države. Nama je trebalo par godina da se vratimo normalnom životu, ako to može da se kaže normalni život sad što ga mi živimo. Mnogi žive loše. Država treba da im obezbedi bolničko lečenje, treba da im obezbedi putnički prevoz mnogima, treba da im obezbedi nekom minimalno poštovanje, pa nekim čak i socijalnu pomoć da mogu da izađu na krajeve. Znamo milion slučajeva koji nemaju leba da jedu. Odeš na vrata, zakucaš i on kaže vraćate, znači uopšte ne pokušavaš da zatražiš tu pomoć od bilo koga. I ne očekujemo ni od koga ništa, ali opet ne treba ni otići u krajnost i zaboraviti ih sve. Da, samo razumevanje i ljudskost. Teška je jedna priča životna. Teška je za priču. Teška je za priču. Kad se setiš svega toga. Teška je i za verovanje. Jer ko nije bio ne može baš da veruje. Jeste. To jeste tako. To mi između sebe samo znamo šta smo prošli. Ko ne veruje šta smo prošli, neka uzme, neka iskopa smet 2,5 metra, neka postavi dole balvane i neka stavi šatorsko krilo i neka spava 2-3 meseca. Sa 2 metra snega iznad i... Ne mora da bude ni dejstva, ne mora da bude ništa, samo ovo. Meni je čast što sam bio u ratu i učesnik bitke na Košarama. Zaista mi je čast, ali ta stvar koja nas najviše boli je ta nepravda na koju smo mi naišli, na to nepoštovanje. Niko nam nije odao ni počast, ajde mi što smo preživeli, nama i ne moraju, ali ima tu dosta momaka koji su invalidi, koji žive u teškim situacijama, socijalni slučajevi, da ne pričamo o mladim životima koji su dati za ovu otadžbinu. Tek posle 18 godina neko je rekao, ajde recite šta je bilo na tim Košarama. Jedina smo država koja je svoje heroje, svoje dike izučivala tamo gde ne treba. Danas su popularni i reality i sve ostalo nego da ljudi čuju, da se promeni svest naroda, da se nešto dešava, da jednostavno neko nešto... Mi ne možemo da pričamo s nekim ko nas ne razume. Ja mogu da pričam s njime ili sa mojim drugarima o nečemu o čemu znamo što pričamo. I red je da se država malo pokaže u svemu tome da na neki način pomogne tim ljudima da se izbore sa životom, sa životnim nedaćama koje danas muče sve nas. Kao vojnik koji je bio na Kosovu i sa mojim drugovima koji smo se borili svi zajedno i zajedno jeli hleb i jedan drugom pekli hleb, jedan drugog smo iščuvali u svakom pogledu i to sve, te neke loše stvari koje mi pokušamo na ovaj ili onaj način da zaboravimo, koje se i posle 18 godina na neki način nama vraćaju. Posle vojske sam nailazio na veliko nerazumevanje ljudi. Zaposlao sam se još kao mlad momak sa 17 godina i bio sam zaposlen i pre armije. Posle toga što smo prošli ja i moja braća u vojsci, osjećao sam se kao da mi nije bilo ništa. Međutim, desilo se posle godinu i po dana posle vojske, krenuli su košmari, imao sam psihičke tegobe. Hteo sam da se prijem opet u neku jedinicu, nešto. U to vreme pravila se neka multietnička policija na jugu Srbije. Imao sam veliki nagon da se negde prijavim da bi poginuo. Bio sam zaposlen u firmi zbog zdravstvenog stanja, bio sam 10 meseci na bolovanju, jer sam dobio psorijazu, gutata, jer sam dobio posttraumatski stresni poremećaj i psihosomatski poremećaj. Sa takvim poremećajima, iako sam radio 3-4 godine pre toga, jednostavno rukovodstvo firmi i poslodavci nisu imali razumevanje za takvog čoveka, jer oni smatruju da ti nisi stabilan. Vremenom se pokazalo da sam mnogo stabilniji od mnogo ljudi koji nemaju
nemaju nikakvu dijagnozu. Imao sam ispade u kući tipa malo jače svađe i to, da ne bi došlo do nekog većeg incidenta i da ne bi došlo do nešto što ja ne želim. Ja sam rekao roditeljima da trebam da odem na ispitivanje na Vojno-medicinsku akademiju, da se ustanovi moje stanje posle Kosova i Metohije. Tu su mi ustanovljene posle 20 dana leženja u bolnici psorijazu, imao sam po celom telu, nisam mogao da radim, nisam ličio na čoveka. Uništila mi se koža, kosa mi je opala na pečate, nokti su krenuli da mi ispadaju i sa svim tim sam uspeo godinama da se borim i da se vratim u neki normalan život. Svi veterani rata koji prođu teške situacije ne mogu da se oslone ni na koga drugoga osim prvenstveno na samoga sebe i najbližnju porodicu. Ako čovek ima, ja da nisam imao, na primjer, u porodičnu atmosferu kakvu sam imao, jako veliku podršku porodice, meni je palo na pamet i da izvršim par puta samoubistvo. Ja ovo nikom nisam pričao, zato što bi ljudi pomislili da ste ludi. Normalno sam se ja zaposlio posle 20 dana, išao redovno na posao, sve je to bilo okej, međutim posle su imao košmare, nisam mogao da spavam, išao sam čak kod lekara, našli su mi i na srcu od traume i to sve. Hoću da kažem da porodica na prvom mestu, a država treba da bude ta da za takve ljude koji nisu sposobni da rade, država treba da mu nađe adekvatan posao. Do dan danas sam zaposlen, radim u Porscheu u Beogradu kao autolimar sam po struci, ali sam na mnogim mestima nailazio na probleme samim tim što sam imao neku terapiju same te psorijaze i to sve i na neki način mi je u više navrata rečeno ako ne možeš da radiš i da doprinosiš onako kako mi zahtevamo, ide u vojnu penziju kao invalid. Iz tog razloga nisam hteo da budem invalid, idem u vojnu penziju, jer znajući da moje neke kolege, drugari imaju po 7-8 hiljada te penzije i od toga ne može se živi, ja sam prinuđen da radim i u određenim trenucima sam zbog toga bio maltene i maltretiran.
to proživjeli i Bogu hvala, živi smo se i zdravi vratili svojim porodicama. Pa kad vidim ove moje prijatelje sretne, ja se mnogo dobro osjećam. Zadovoljni, srećni, što smo živi, zdravi, hvala Bogu imamo porodice i ide živo dalje. Vojnik Jovica Rajković. Vojnik Drago Mauer. Vojnik Filipović Goran. Vojnik Saša Jović. Razvodnik Petrović Zlatibor. Razvodnik Zekić Branislav. Vodnik Račić Tomislav. Potporučnik Račić Zvezdan. Vojnik Živković Bovan. Vojnik Savković Zoran. Vojnik Marković Slaveš. Treća četa!